Jo, dobrodošli, dobrodošli, izvinite na čekanju, izvinite na čekanju. Ljudi moji, malo nam se odužio game na trovu. Dakle, znam da je bilo planirano da se pojem ovde u 20 časova, ali nije bilo do mene. Nije bilo do mene, braći. Znači, šta ja tu mogu? Čekaj, samo da sklonim ovaj donation goal, ili... Ajde, ostavit ću ga, neka donation goal. Dakle... kako se zove, trebalo je dođem ovde u 8 sati i rekao, ajde na trovu da odigram jedan fast cup sa gledalcima i kako se zove, kontam, razvršit ćemo meč u 30 rundi, manje od 30 rundi regularnog vremena. Brate, mi smo otišli u četvrti overtime. U četvrti overtime smo otišli, brate. Znači, ja sam ono već molio Boga, daj samo da završimo meč, molim vas, samo da završimo, da mogu da dođem ovde da streamujem. Dakle. Pa eto, pozdrav za sve gledalce, pozdrav za sve gledalce, samo ne im dalje ovde moj kolega tu sa mnom. Paj. E? Evo me, ja sam upalio, brate. Okej. Lagana pričica. Tako da... Brate, mogli ste završiti meč mnogo ranije, ja ne znam šta ste vi čekali. Pa brate, u jednom trenutku smo krenuli da se sprdamo, nismo ni igrali, više smo pričali koliko su mi nedostajali, brate, nismo bili ni fokusirani na game, ono, kunem ti se, brate. Ja sam vam bukvalno trčao da izginem već ono... Kad ste vodili 11-4. Al, nema veze, un lukom, a lukom. Nema veze, pa što sad? Un lukom, a lukom. A, brate, možeš poslije da vidiš kako sam bio istil tam buraz. Znaš da ću poslije da gledam tvoj led, da vidim cijel meč, brate, kako je, znaš da to da, liče. Da, baš sam istil tam bio, brate. Baš si mi iznervirao. Ekstra content, brate. Kako se zove, samo ja da okačim swipe up story, brate, na Instagram. Iako ajde. Ja više ne znam kako se ovo radi, brate, ali bukvalno... Odeš, staviš story i odeš, spustiš ono sranje, nađeš opciju swipe up. Kopiraš link tvog live-a i staviš ga samo tu. I ljudi kad vide to, kad idu na gore, na swipe up ili na dole, nemam pojma, zavisi na šta ga staviš, direktno ih link prebaci na tvoj stream. Ovo, čekaj, brate, pa ja prvo moram da kopiram link od live-a. Link od tvog streama, da. Ovo, čekaj. Kako se to radi, brate? Stani. A uđeš preko brauzera, koji ti je brauzer? Safari? Ne, to je za iOS. Ma... Google. Čekaj, share, copy link, aha, evo ga. Brate, ja sam dal tri puta u životu stavio swipe up, ja to nikad ne koristim. A ljudi... Ja uđem Instagram swipe up, brate, znaš koliko to koristi, brate? A znam, ali ljudi mi pričaju kao, znaš ti koliko to pomaže, Deni, ti si svestan. Ja bi da, ubio da imam swipe up. Alo, Kinzi. E, Kinzi. Ja si live, spaj. Da. Čekaj. Sama postim ja story isto. Ti si završio? Ja sam, brate, na Eshar Gaming kanalu, Kinzi. A, dobar, ništa. Da je bilo. Ne vidim, nema te Dijana, rekao da nije ono od sinoć. Šta to? Ma pitam te, rekao da nije ono od sinoć se desilo opet. A, ne, nego rekao odiram jedan meč, brate. Ma lagano, prebacim te nazad, uživaj, ajde, čujemo se. Ajde. Good luck, have fun, guys. Thank you, spasiba boljšoj. Spasiba boljšoj. Čekaj, da odradim prvo ovaj story, majko Isusova, čekaj, ja bukvalno ne znam ništa, brate. Postoji neki gif kao za swipe up ili nešto? Šta, postoji gif za swipe up? Ne. Gif. A, da pa to ti je to, uđeš tamo gde stavljaš, ne uđeš direktno tu gif, nego... Čekaj. Aj, stavit ću neki gay, brate, stavit ću ovaj, brate. Stavit ću ovaj. Swipe up. I stavit ćemo... E-shark. Vidiš brate šta ja radim sa svojim životom, brate. Ja nemam blage veze da... Znači, what the fuck. Bot. Ne veze. Evo ovako ćemo stavimo. Evo ovako, baš fin story. Fin gay story, brate, za moj Instagram. To je to, postoji se. Eto ga, swipe up. Tako da... Swipe sas. Spaje sas. Kako se zove... znači kakav meč je ono bio, već sam poludeo, poslijem uvrtemu, samo završim, još sam vas Juri još pogledala. Meni baš bilo, ja baš se nasmeo, brate, dobar, i dobar meč je bio i sve, brate, dobar meč je bio i sve, brate, ali... Znaš da sam morao da promenim cross zbog tebe, brate. Što? Zato što, kako se zove, ušao sam nezagran, totalno izlaziš mi na mid i sad kontam, hoćemo da se rokamo diglom, brate. Ti me nabav valjda dva put zaradom, tako nešto, a ja tebe ne mogu da naciljam zato što mi je nišan suviše... Tanak i tanak, bukvalno ne vidim ga, znaš, spoji mi se sa pozadinom. I kako se zove, ja rekao ništa, cela donja crta, crosshair draw outline 1. Znači, haos, brate. Evo i dalje igram sa takim nišanom, brate, ja ne vidim nišan, brate. Znači kako me lupila i euforija, u gamu sam bio i srećan zbog njih i zabavan game, pa se nervirao, pa sam psovao, pa strašno, brate.
Jako mi da ja bio game, brad. Da, dobro, dobro meč bio. E, sad mogu da isključim ovu komandu CL. Crosshair, draw outline, 1, 0. To. Ubio sam 1000 botova, druže. Ne budem ni sad mogu da nabodem. Ne znam šta je problem. Koji ćemo mapu? Miraž. Opet, a? Pa da, brad. Zašto se menjaju konstantno ljudi? Pa ima brda ljudi, brad. Aj, pa ovako će da igraju drugi ljudi, tako da. Pa to, brad. Neće diraju isti. Da. Da, da, ljudi, fast kapiramo, nastavljamo dalje. Znači, ako ste došli sa trova, super, tamo smo igrali, tako da ono. Ne znam koliko gledalaca imamo trenutno na live-u, ne mogu da vidim. Zato što mi je, ne vez, ne mogu vidim koliko imam gledalaca, bukvalno. Unlucky. E, brate, prešao sam 6k. Ide gaz, bravo. Ide gaz. Congrats. Thank you, my brother. 116 ljudi, nice, dobre. Nego ne mogu vidim broj gledalaca zato što mi je gde Discord. Gde streama Deni na e-sharku, kucate e-shark. E-shark gaming, motherfucker. Da. Samo da mi bodeš zagrevanje za face it. Aha, tamo ti budem zagrevanje za face it. E pa može, fast cup je bukvalno dobra stvar kao... Ako hoće se zagreš za face it, ono 128 tika server i tako dalje, bret. Onda šta ja znam, čekaj da... Hoću dira malo butterfly, smorio me gut knife. Ne, ovako, ovo ćemo prebacimo peš. Još malo, ja se ispuckam, brati, odmah startujemo novo. Ajde, može. Let's go. Znači mi jedan monster, brat. Mora me drži budim. Lego sam u 10 ujutro, ustao sam u 3:30, druže, prošetao sam drugarom. Ti naspavao, brabo. E, zato sam spremio 3 klipa. Jedan izlazi ja u subotu. Ja sam spavao, buraz, izvini što te prekidam. Ajde. Ja sam spavao, kad smo legli sa Discorda? Od 6 do 10, brati, morao sam da radim, brati. Au, brati. Znači, 3 klipa sam spremio. Jedan klip ide u subotu u 12, drugi klip ide, čini mi se... U nedelju u 12 i treći video ide u utorak u 12, tako nešto, ne mogu da se setim, ali već sam ono stavio zakazano kad će da idu, znači samo će se objave kad ja budem spavao, jer ja, gde je Deni bre budan u 12 satin, pa nikada. Bako da ono, luko maluko. Zašto Deni je lav? Jeste na e-sharku, znači kucate e-shark, izaći će vam Deni je v live. E-shark su Denijevi sponzori. Fuck yeah, bro! Nisu mi sponzori, ja sam njihov brand ambasador, Spider. To. Mislim, meni to dođe isto, brate, ali okej, ovo zvuči dosta nekako profesionalizam. Pa nije, brand ambasador ti je više kao na naški influencer. Mislim... Ti reklamiraš njihov brand, ti... Pa da. Pa to. To mi nekako tako mnogo više isto, profesionalnije bro. Zvuči nego kao... Oni su mi sponsor. Tako da ono. Lako ljudi, pa gde se žurite? Pa igrat ćemo bre. Igrat ćemo ko blesta. To meni pukao live stream, brate, ili mogući? Nije. Meni za bufferovo, brate. Uuu, što mi za bufferovo, brate? Pratio mi je kvalitet u 306 piksele. Tako i meni ovaj na mom streamu, ali to ti je normalna stvar. Može se desiti. Zašto ti je preko iste IP, gledaš preko istog interneta pa zbog toga. Moguće, evo i ljudi su neki pisali rip, ali dobro, vratili smo se. Najmisli krene da me DDoS-aju, brate, kao juče na trovu i to na live streamu na e-shark. Pa pokušili bi kurat. Tako bih našao se, napravio bi masakra bukvalno, brate. Jao, zabao bes, čekaj. Kako ti zabada, ne razumijem. Notifikacije one, brat. Ja sam bukvalno zaboravio da notifikacije postoje, jer sam na trovu konstantno i onda kao... ni ne sjećam se bukvalno da mi izlaze notifikacije. Dobro došao na kanal. Kamo su isključene. Znaš da sam trebao da upalim live stream, brate, preko obje studije za trovo. I rodi su mi ostale scene kao za moj YouTube kanal, brate, Donation Goal i tako dalje. Ao, brate, koliko laš. Viš, to sam se zajebao. Sorry, Davor, ako gledaš.
Trebao sam da pustim preko drugog OBS. Dobrodošao. Ja zaboravio, brat. Ja zaboravio totalno na to. Evo još jednu ovu mapicu. Za prije fare pozicije igramo, brate. Isto igramo Mirage. Daću vam... Au, jebote, ajde ugasi se, molim te, brate. Dobrodošao. Jebote, OBS i sve ozbiljna kompanija ne mogu naprave. Retardi glupavi, brate. Au, brate. Au, brate. Dobrodošao na kanal. Bukvalno mora da isključim ovaj... kako se zove, donation goal. Šta? A mora da isključim donation goal, brate. Što? A, zato što mi stoji od mog YouTube kanala, brate. Dobrodošao na kanal. Trebao sam da kažem te startem preko OBS studija za trovo, nego dad. Aj, ubite me. Ajde, ubite me, botovi. Odakle si taj nož, pozajmio mi boske, brate. E da, ljudi, inače, bit će 3 giveaway-a, znači 3 noža će biti u pitanju, sponzori su je Bosketo. Biće jedan gut knife, bit će jedan buvi knife i buvi, valjda butterfly. Buvi knife! Bovi, kako god. Buvi knife, i bit će ljudi. Jedan, i bit će jedan butterfly, tako da znate. Ujebote, široko, pa takav giveaway ni ja nisam pravio, brate. To takav giveaway spaj, what the fuck? Pa Bosk je ubao $7,000 u vrednosti skinova, brate, a ušao samo $100, brate, i, a on me podržava na ovom, kako se zove? De, brate. Gamdomu, brate. Manje više, to znaš koliko on puče para, brate. Pa preko onog Frozer je na njegovom onem promo kodu, znaš. Frozer je u njega dobio samo 1000 i nešto dolara, a ništa nije uplatio, brate. On se kocka baš jako puno, brate. Au, brate. No, i bukvalno podržava me ono kad je krenuo. Pa on ima onaj što si pokazao, onaj inventory. A, da, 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 sećam se. A i pored toga je ubojaš 7000, brad. Kako tako mene nekad ne prokenja ti nekim sajtovima, brad? Ne znam. Butterfly ozbiljno, da, Butterfly nije neki dobar. Biće tipa Battle Scarred, lupam... Nemam pojma, Safari Mesh ili onaj, kako zove, Scorch ili tako nešto. Nije neki sad predrkan Butterfly, a bit će Butterfly. Ma, brate, Marble Fade. Kaže, pa ti deliš školu u 30 Srbija. Ne delim ja, Bosket to deli. Mislim, ja delim, daće meni, ali ovaj, Bosket je sponsor. Jax što je napisao, ide buvi, ja se prijavljujem. Buvi naj, buvi naj, brat. Aj, ga, brat. Znaš kako sam zvao Zovi, brat? Zuvi, brat. Znam, sećam se, brat, to si rekao. Čekaj, samo ja da isključim moj donation goal, brate, jer ono, ne znam zašto sam ga i uopće stavio. I ovdje će vam promijeniti. E tako. Ništa, ljudi, pravimo fast cup. Daj mi link sam. Tebi ću da dam link u YouTube chat na Discordu. I igramo. Ovi koji su igrali na trovu sa mnom i sa spajem, nažalost, nemojte da ulazite, da. Proveravat ću. Deni, ako pogodiš koliko sam, nemoj mi gledaš stream. Neću. Ako pogodiš koliko sam botova ubio, daću ti jedan od onih noževa. Pa ne mogu tačnu cifru, ali neka specifična brojka. Da. 1389. A, za malo! A? Za malo, buras. A još jedan, daću ti šansu. Ali više je. 1400. Posljednja šansa, jako si blizu. Jel više? Da. 1420. Evo mi gledaj stream. Ne, alak, 1450. A daj, pa što je to specifična brojka, jebote? Pa, brate, nikakvu... zaokružio sam. A što je 1420 specifična pa brojka? Pa kao jedan to zajebeš, ali 420, razumeš, kao blazit. Aaaa. To ti je specifično. Ništa, pravimo mapu, create match. Mapa, opet ćemo igramo Mirage, Spine Sisters igra Mirage, da. Tako da ono. Ljudi, čuli ste Denija, puštamo link u isto vrijeme ako želite moj tim protiv Denijevog tima. Ja sam sad zagrijao tako da ću malo nabadati, mora malo. Razumete, Deni me je popišao prošli game, moram da mu vratim sad to. Tako da, ide fast cup, jesi mi poslao link? Da, šaljem ti. Šifra mi nisi poslao. Jesam. Si spreman da damo link isto vremeno? Ne, čekaj.
Čekaj, evo ga. Čekaj sekunda, samo sekunda da objasnim kako je ovaj ban ušao. Ne znam, brate, nisam podelio šif. Kako ulaze ljudi, brate? Možda si možda su vidjeli kod tebe, brate. Nisam uopšte, evo, vrati mi stream, nisam menio scenu uopšte. Ne veze, kiko ću ih. Sljedeći put da kuću banom. Dobro. Dakle, ovaj... Okej, okay, stole ban. Spreman sam. Ne, pravim onda novi. Ne može, dobro, ljudi ulaze, neću da ih banem, ali rekao sam, brate, da ne ulaze, tako. Aleki. Kaže, znači, pogodio sam, ha. A, vjerojatno je lupio šifru, brate, jer sam uzeo limenku monstra, pa kao ide monster. Što bi mu pao monster na pamet, brate? Evo, stavit ću novu šifru, pa neka probaj ovo da pogode. Ko pogodi, dobija ban. Lol. Evo ti spaj. Moram da prekopriš opet. Sekund. Imaš i password odmah ispred. Kako ti je opalo? A je, ne znam, brate. Samo da smislim neku reč i to je to. Unexpected error occurred already in match, šta? Molim. Si napustio lobby? Nisam, brate. A gdje su to? A stari kako lobby? Kako napustim lobby? Kako to, brate? E, bra, imaš live match sa desne strane, si lud. Aha, evo ga. Čekaj sekund. Čekaj. Ko pogodi dobije ban? Pa nego šta, brate? Kako je šifra? Piše ti da pa neće. Pa neće. A ne, to je, ja, kako se jedne generik duže, ja konstantno ulazim na... Na oni prošli. Retard. Ajde. Ok. Spreman sam. Dakle, ljudi, daćemo vam Spy streamuje na njegovom kanalu, ja streamujem ovdje. Daćemo bojce istovremeno link od ove sobe na chat live streama. I nakon toga ćemo 3-4 sad na zvučni signal da vam copy pasteujemo šifru za ovu sobu. I 8 najbržih od gledalaca kod mene ili kod Spaja mogu da igraju. Ovi koji su igrali na trovu sa nama, malo pre, dok sam tamo live-ovo, nemojte ulaziti. Tako da si spreman da im, kako se zove, dup, daš 3, 4, bam. Pustio. Napiši samo šifru. Napisao sam. Sad ćete šifru da dobijete u chat, ljudi moji, isto na 3, 4 sad istovremeno. I 8 najbržih sa chata mogu da igraju. Spreman, Spaj? Yes. 3, 4, bam. Eto, punto. Punto, brat. Ready. Čega se ja setim da proverim da li su ovi likovi igrali. Kod mene niko nije igrao. Ovdje nije. Ovaj nije. Ovaj nije. Nije. Ti proveri svoje? Nisam. Ja ću. Ali siguran sam za četvoricu da nisam. Da, to je to. To je to onda. Kako se zove Spaj na YouTube-u, samo kucaš S-P-A-I. I to je to. Test Ciki, Ciki, brate, juče htio da snimim, brate, i ti mi ostavi ono ostrvo, ne radi mi RTV. Ne radi mi Rock the Vote. Unlucky, brate. Šta je Rock the Vote? A ono, kad uđeš na community server i kucaš RTV da ti se, da ti izađe vote da menjaš mapu. Aha. Kontiš. Ajmo se možemo spoj. Ajde. Mene tiče, ti možeš da ostaneš u sobi, brate, samo se mutiramo bojci. Možeš, ajde. Ja ću te podjebam, brate, kad ubim. Ajde, može, ajde. Al samo mute, nemoj full mute. Samo mute, ne define, kako god. Okej. Okay. Kontam, imam bind. Ovo je bio update, ne znam, bio neki update juče fazon, tako nešto. Ovo bi buffovo neki weapon u CS-u. Da, Krieg, bret. Krieg bi vratio da bude onakav kao tokom Shattered Web operacije i sve. Krieg je najjača puška, buraz. Bukvalno, bret. Zaključan ti komentar, Lukito. Parara, jesi se mjuto? Ne. Šta si rekao od zadnje, nisam te čuo. Kažem mom da mu je zaključan komentar, bret.
Evo, ne mogu mu ostavljam, sign. Aha. Si gledao neki anime, nisam uraz, ne gledam ja to. Gde si Martine? Kaže mi gde čovjek, rasta kod kuće? Kaže čovjek dok je Krieg bio u meti, nisam znao šta je Kalaš, bukvalno, znači koliko bukvalno, sam igrao Krieg, ono, haos. Bukvalno, brate, Krieg najjača puška, brate. Bukvalno, brate, kida puškice. Samo ovaj game ne možemo ili, s obzirom da ima dosta gledalaca kod mene kod Spaja, ko je igrao, igrao je za danas, bret. Evo još jedan igrač se čeka kod nas na... u terorima. Eko, ne uđe odmah ban, brate. Juče su me zajebavali na fast cupu, znaš? Što? Pa, brate, uđu tako i namjerno, ne, jedan ne uđe, bret. Prošli put, bret. Znaš kako sam šifru lupio kod debil, bret. Kaže kako sam šifru lupio kod debil. Good luck. Sad ću te banem, ja se smorio. Ajde Spaj, good luck. Ajde Spaj, šta se zamutira, brate? Nužu žundi smo, brate. Spaj. Mi pička se mutira, da. Šta je? Šta se mutira na nož žundi, brate? Šta se usrao, brate? Brate, šta? Šta? Ozbiljno! Gdje mi igrač otišao, brate? Gdje mod igrač? Brate, četvoro sam... Gledajmo opet... Brate, što meni stalno neko koliva, buraz? Ajde, daći mod time out. Jebate, koji kurac? Dajte pauzu, brate. Dali smo, dali smo. Jel si igra sljedeća? Da, igra se. E, pustite mi mid da se malo peckam s Danijem. Što si dao time out, druži? Šta što, brate, vidiš da... Što je, brate, lik? Pa, ovaj naš je rekao, može time out. Aha. Ajde, mutere, slebat, ja mogu te slušam. Aj, marš, dođi na mid. Evo, hoću malo sutra. Pusi! Važi Ciki, thank you, thank you! Who are you from? Who are you from? A nice, nice London language. Okrašen je prozorom, a sad će Spy da uzme Desert Eagle, ima da ga prosere neki shot, nemam pojma. Čekaj, stavit ću za njega samo za pištolj rundu crosshair draw outline. Samo da mogu da vidim nišan, jer kad izađe na mid, toliko je sve svetlo, ne vidim apsolutno ništa. Gdje mi je mid? Nima bi. Ajde, ajde. Igram stairs, no. U, na seri, brate, pričam sa njim. Stari, brate, pričam sa njim. Na seri, brate, pričam sa njim. Pričam sa mnom, brate. Mit. Dvojica rampa. Ja nisam kupio pancir, brate. Aj, ljudi. Tam samo četvr, ja. Nisam kupio pancir, bret. Putio me desno. Alak, ne strepi. Spaj da sam zaboravio da kupim pancir, bret. 1-0, bebice. A da. Haos, brat. Možda će ići. Dva mid, dva mid. Au, sam low, brate. Šta će dvojica na midu, brapo? Sve često. Ozić je digao. Gore ti. Ima ih na mid. Ozić je short. Bombasters. Džungla jedan. Se
Sers. Ušu džunglu. Oooo... Imamo ovdje lik sad, brate, spaj. Jel vama lobe server, jel sa meni? Šta kažeš, brate? Gdje ti otišao lik, brate? Meni je lobe zašto se nema Njemačka. Ne znam, brate, što? Opet vam ode, opet se četvorica, brate. A nemam pojma, brate. Ramp out. Nice shot. Ramp. Ramp. Cis ramp. Ču trojit. Full bank. Džungla zajedno. Džungla mislim. Bye. Ujebe. Okay. Evo, vrati se čovjek. Ne me pušam. Burge. Ajmo Burge, igraj brapo. Kad se brijem? Ne brijem se, brate. Što bi se brio? Drugi jedan seksi, brate. Pušta mi se te spawn. Connector low. Jena pao. Dvojice connector. Pat mi defira. Mid i palat. Nije bio palat. Malo gleda lik stream, pa sve je moguće brate sad, šta da se radi. Ne mogu ja da gledam da li neko stream snajpa ili ne, unlucky. Kako dokumentarce volim gledam pored istorijskih, naučno uglavnom. Uglavnom taj neki fazon. Rešit će ovo dream. Mogu dropat. Ja ću prvo da ispušam Andropas. Aj baci M-ku, idem B. Aj ja ću buši. Ne seri. Ja mislim da mi kalio zapio gore. Yeah, but... Grenade out, throwing fire! Throwing a grenade! Sorry. Okay. Desert Evil Blaze, možeš. Jedan B. Osnije B. Zadnji. Nice. Igram ko kifla, došao sam od napolje, brec. Hladni mi ruke. Nema izlačenja. Da, da. To sam ja htio da kažem. Čekaj, jesi mi banovo drugara, brec? A nisam ja. Dovolj. Samo ga je kikao. Da, a ušao, tera inat pa budala ušla opet, ja bi ga bojao. Au, brad. Spala, žudi. Ko neka gleda? Daj, opet rip. Ako rip, ljudi?
Kako rip, ljudi. Nije, evo, sve je super. Možda je zabolo, kako se zove, možda treba samo da... kako se zove, da... Refrešujete stranicu, ništa više od toga. Samo stranica refreši, to je to. Ali ono. Ovo će nekada zabodi. Zadnji bio palat. Mama mi je srce stalo, bez razloga. Jel si ga čuo? Šta mi kažeš da je na short? Mogu si mi reći da ne... Ako nišan koristim, moj. Nisam ga čuo. Moj nišan koristim, bre. Ovo lik ne pada, bret. Skoči s tim. Još jedan. Ovo je. Pošao je PD. Ajde, ako imaš para. Thank you. Pocepanog spaja, molim te. Probat ću. Pocepanog spaja. Ništa mi te. Ima ja mid. Kako nije hit bije? Asu. What the fuck, brate, meni je lag u igra, brate. Ilik se, ilik mi se teleport ovdje. Idite 4, a ja ću sam na B. 4, ja. Aha, on stak. Dobro. Šta ćemo sa midom? Pustiš mid. Okej. Smokali su top mid. Ima je skatu. Igrač tip kon. Tetris. Okej. Okej. Ovi vas su čistili, no. Jedan ti je bio under. Oh, lucky. Ajde, pes tako. Samo se uštikajte, nemojte se prikazujete uopšte. Ili dođete 5 CT da se uštekamo. I kada uđem u sajt ja bacim flash preko i letimo i napravimo ovdje. Ne znam. Masakr. Da, da, samo se uštek. Ali sam ja našao poziciju ti se uštekar. Neka. Sada ih bace 5 molija na mene. E, pravamo ovu taktiku. Ne, drugače. Ovo je brate, Astralis točni. 100%. Ma kakav je Astralis? Ja mislim da idemo na to prema mi. Ma VH bre. Daću flash preko, polako, polako, polako. Dajem flash ljudi. Šem, dajem, ajmo. Au, brat. Da, likovi rade do sad, brat. Oni rade do sad, what the fuck. Da, treba se ispušat ban. Mene ping seri. A on se ovaj Bojan znoji druže, došli se malo da je bala ko je znoji za druge. Ma dobro. Oooo, jebote, svaki put ima bolje spawn od mog, šta je ovo? Samo ja idu. Brate, okej. Rampa, gledaj mi palatu. Jedan konektor.
City ja mislim. Oooo, kako proće cete? Čungo, jedan je rampa. Unlucky. Maj da ispušamo rampu, viš samo rampu idu kod je bilo. Ali mi izbojte ove na rampi, neće pika, lik sajep, ja? Imate za bombu. Da, ja pak vam. Ja idu. Mogu smoka drama. Flasha mid. Flasha preko. Bravo. E, bakno potrefim. Bombu imam. Ja mi zove i B, uvek ide, je tu. Nije tu. To sam ti joj reći, uvek ide na leć. Če je bio? Od džungla pa je vratio nazad. Je CT. Čujete bombu, ljudi? Što? Pusim, pusim. Ajde, što je nastavno, lol sam. Sjer se. Molim. Dva put sam ga hitao, bre. Liko ne pada. Dva put sam ga hitao, what the fuck. Nije, jedan put. 3-4-1, what the fuck je ovo, bre. Ima sto pucanje live-a, ne znam da čega je. Jedna šta zbogaći. Koliko je mid? Rampa. Opet ta velika. Palata. Daj malo tu rampu, čim se ti smo. Druže, šta je sa vratama, vat? Gdje god odem nekom i uri. Mislim da se fake, ali ja. Da, čist fake. Ništa ne čujem na više. Možda ste ide ovo rampu. Mid jedan. Mene kroz tebe buš. Ušao je gori. U leder. Mid, under window. Sad sam bio na B, what? Bombo se čoba na noću. Možda ako mi razbije vent od mida da bacim molot. Joću. Zupke, sjema ćeva. Je li koji sad promaši smoke za prozir, bože. Pa slaši. Druže, sad lik promaši smoke, lik je promašio smoke, brat. Trešart. Lik. Loš, druže. Et mi flash za mid, ljudi. Ovo će biti jeba. Gledali ti već možda. Bacite flash na mid sa sajte na 1.49 i GG. Znači baca molotov i lik promaši smoke, druže! Rampa ima. Slučajno. Još ima. Kako? Kako
Lata je. E, ispred konektora. Možda ušao u kon. Ima VP. Čer. Daj, flash na mi. I pula, vidim. Nice. Najde me, najde me, najde me. Šta se tu mogu? Pušajte najjaču taktiku na svijetu. Ajde. Ražbi. Svi pušajte B, a ja plantam na... Koja taktika si uvaz? I onda defa. GG. To je to. Najjaču taktika. GG. Ajde. Vi ispušajte, ja ću polako shifta. Ma GG. Ma GG. Kako će da defa neko? Ma jebi ga. Ajde. Risk. Kako ja crknem prvi, bret? Shorty mislim sam čuo, mislim. Bolje doći B, bret. Up! Up, stoj. Kitchen? Yep. Jep. Petin. Samo zadrži. Neću pucat odmah. Low short. A Naki pogleda bi mi. Kičan će da ti daći. Može džumba. Ne stiže. Low je. Je ovo tvoja ideja bila, molim te. Nešto znači. Al tako sam znao, tako sam znao da. Ovo što je plan, to je traže taktiku, vrede. Ne, znači. Awesome, aliku. Kaži na najjača taktika. Dobro bila. Drži kao, Deni. Oh, moraš marenje, znaš? Ha! Evo ti moj sa skinom, ajde. Neka, neka. Dobar je moj, ajde, kod ima stiki. Može, idemo, be... Ne, ajmo, da. Firebox. Dinka nije umro. Burge sam Dinko nije umro. Druže, jes tamo glave 53. 51 jedan. Au, brat. Zanimljivo. Ajmo mit. Ne. Znači. Let's go! Kako 26-1 dam čovjeku, brat, iz pool spraya, brat? What the fuck? Pushing middle. Short. Ima middle. Wow, je burg ima. Uzeli face. Mora da se pokaže pre spajanjem, braći. Mora, to mu je životna žega. A šta track harda, kao da igra major, burazi. Smoke a window. Throwing smoke. Ova mora bude hit. Tu uvijek ja kažem. Ej, neću da sad. Hvala. Pa, hajmo B. Short, short. Short. Ledro možda. Džungla. Džungla, džungla. Pet healtha na B sajtu. Ajo. Posljednji na B sajtu ima pet healtha, igra kod bombe. Pišite slobodno. Bolje zmijem kojempu.
Ne, seri, ja mislim da je short. A mogu se ne ubit. Hoćeš na B sljedeći put, likamo 20 scout. Da, ima color za deal. Koliko ću podosiš? Dam flash. Tek da padne smok na prozor, pravo. Možda da kuriš šok. Flashback. Idi tebe. Odatak mogu nemat. Evo ga ti spawn. Kod bombe odmah. Pozi bombu, dođi B. Short. Vidimo neki fake za smog za B. Ma jok, sam radio. Jebi ga zaboravio, znam da ima negdje. Da plan tamo odmah, šta nam? Pa ne, ali gdje je CT vjerovatno ili džungla. Ubi ga, ubi ga, ubi ga. Ok, sam. Nice. Osim bio na B sajtu. Dobro vidiš da me nije ubio. Sad će, sad će. Ako ti ovo reši. 100 eura, PayPal. Ne, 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 nemoj. Znao sam. Pa sebe si smoko, brad. Daj, možda mi daš koment kad umreš, brad. Molim ti. Daći ti koji kurec koment. Obrisao sam ga slučajno prošli put, znaš koliko sam se iznervirao u 2 ujutru. Misliš, sign? Da, da, da. Ide mali kon. Smoka short možemo. Kon. Prozor, gleda ka konektoru, desna strana kod kona. A, sad je posljedno. Jebem ti. Prči bi. Osterem ga ja, valjda nema hajper bistu šoke. E bože, sam glu... Na šovci, fajn. Idi on je ugao desno tebe na sajtu. Idu tu. I ne mrdi. Osterem se u sebi. Ajde, ajde, imaš ga. Neće to veri. Daj bože. Eto, kad inspektor šoruži, brat. Da, brat. Gleda ptica na nebu. Ovdje bi... Daj, pibe. Moram brzi, dobijem novi skin za kalasa 100 eura, pa moram. Koji flag. Da, kalas. Hoćemo B short uzeti, ja smukam. Windowe uz nešto. Mogu bi Windowe. Poz, poz, Nemanja. O, ide Catwoman onako. Ne baš najbolje, ali ovo... Šta se dešava, bro? Firebox. Yeah.
ne spraje, ajmo. GG, aj probaj da sajneš, please. Boles, kako igra ovaj naš, znaš? 2500 jela, brate. A, ništa posebno, brate, nego meni lag je bukva igrica, što ko me step backuje, brate. Dobar je, si ti igra sva džunglu, brate, sa IP-om. Pa, dva put sam te promašio, bilo čist hit. Koja boles, kako igra, like, ju, bože, sačuvaj, brate. Ništa posebno. Znaš koliko dugo igra Kanter, buraz? A. Godinu dana koja? Pa, dobro. Kakav igrač, brate. Ne znam, iskreno... Nije, meni je jako loše radi, znači ovaj OBS... Zato što sam ga, gledao sam ga da vidim da li je legit, kada je krenuo da nabada druže, kakva kretnja, kakva trebalo je da startem preko mrtvog OBS studija, brate, ne preko ovog Golnet, znaš kako mi step backuje sve, razumeš, haos. Ej, ili ima mjesto za ovog mog boske, to će jednu da odigra, nije dugo igrao Kanter, brate. Ajde, može s nama jednu. Hau, baci ga. Ajde, pravimo novo. Čekaj sekund. Ajde, samo sekund. Da, šnel. Ja. Natulih. Daj tišine, brate. Pravimo novu. Izvini, brate, moram ti izvini. Šta ćemo odiramo, u kojoj mapu? Šta hoćeš, brate, sve? A neki infernić, a? Može. Lagana pričica. Ma da, brate, laganini. Okej, laganini priđi. De moj bra... U pogrešnu sobu, lol. Play, create match, stavit ćemo Inferno. Što ne možeš ti, brate, da igraš cash? Što mi se cash igra, brate? Bocke! Ćao. Jako se slabo čuješ, brate. E, sad je bolje. Zato što ne mogu streamam cash da ni zbog grafičke, brate. Brate, nemoguće. Zato što mi je PS150, nemoj molim te, brate, jedina mapa ovo. Nemoj cash, ja znam samo B. Ništa, evo ti spaj na Discordu, sobu i pasar ti dajem. Dobro, evo ti boske. Čekaj sekund, nisam vidio password, brate. Inferno, sljedeća mapa, ljudi. Laganica. Čekaj samo da kopiram link. Zašto mi je ovo upaljeno, brate? Čekaj, nisam ušao, bratić. Što ne mogu da se joinam? A moram... Evo samo kažeš naglas šifru. Nemoj šifru, da. Što je šifra YouTube? Šifra, šta? Šifra je MySpace. Što je šifra? E, ja sam spreman, reci kad doćeš. Čekaj, ne možeš ništa. Ljudi, 500 like, idemo do 400 lajkova, alo, ako ste novi, dobro došli na kanal, 500 subscribe, otkačite zvonce, nam stigne notifikacije svaki put kada krenem, a live stream ili eventualno izbacim novi video. Easy. Svesni kakvi videi vas čekaju. Kako je Bosan slušao kakav... Boske? Pa Boske, to je naš Boske. Boske ili ko spaja, bret. Tako, a? Pa ako ste drugari, šta? Pa ne, ću hoću da ga nabijem jednom šotkom u zube. Neka, samo ovako osta. Ništa, Spy, on nije balansovan, onda... nije balansovan tim, brad. Onda, Spy, si spreman da lupimo link u chat? Spreman. Ljudi, link ide za 5, 4, 3, 2, 1, sad. Šifra ide polako, za... Čekaj, polako za šifru, brate. Znači, ljudi, sljedeći komentar koji ostavimo Spy... Na njegovom live-u, ja na ovom mom, to je šifra za ovaj lobby. Dakle, ajde, countdown. 5, 4, 3, 2, 1, sad. To je ja šifra. Ja idem da pišem. Steam je šifra, ja idem da pišem. Samo prihvatim ovo. I love you when you call me. Rim je igrao. Renci nije Veljan i Baki, mislim da nisu i Veljko. Poravi Bogdana, poravi Bogdana. Bogdana? Da, nešto mi poznat nik. Nije igra. Okej. Renci sa tobom, jel? Da. Aaaa. Da ga znaš. Došao sam balansu. Ba satra ćemo to sve. Ajde. Dođi. Otke, čekam te, debo. Spremi tvoj lepi inventory. Ma ne, ja prodao sam sve. Sve si prodao? Mhm. Što? Podoizvučem pare, šta će mi skinu, ja to ne igram. Gdje si prodao? Prodao preko Gamdoma, a izvukao na Coinbase-u. To mi je najisplativije, brate, sve ostalo mi skida puno. Kako funkcioniš taj Coinbase? Gledajte. Nisam te razumio. Kako funkcioniš to? Kriptovaluta. Aj, jebi ga, ima neki drugi način, fazan PayPal ili nešto. Nema, imaš preko Skin Barona, ali to je procedura.
Ja znam, bre, to. Najbolje ti je na to, brate, znaš da možeš izvući 15 eura kriptovaluta, onu kreditnu karticu i na bilo koji bankomat skaniraš da. I 500 eura. E, ne. Ljudi, biraj back, sad ću dođem. Ja dobio bio neki bonus tam pa izvukao dosta skinova. Ja sam zaboravio šta igra Spy na Inferno, da ga nabadam tamo. Da paps, aps, aps. Igra... Aps, stalno ide. Da, ka apsu ili... Ne, ne, na CD strani, što to me zanima. Da, mislim da je na B site on. Ja mislim da ja. Ide aps isto. Pit aps. Yes. Saznat ćemo. Čekaj da bane vode nekog shiptera sa live-a, bret. Aj, pozdrav Kevu, bret. Say hi to your mom. Iako nije moj kanal, brate, bol me kurac. I promoviše terorističke organizacije. Eraj se, bre. Evo me, hello, hello. Hello, hello. I love it when you call me, senorita. Ja ću sam reći, ja straš, ti da nis paja. Ajde. Uvijek ne moš flešku uzeti, glupost. Hop. Jel to taj boske? Da, da, to je taj boske. Ovo je moja mapa. A vidi ga, brate, što stojiš tu me? Ajde dođe, ajde dođe, skačemo, brate, dođi spaj. Čekaj, a najme ubijati. Neću. Just. Evo da sam shortu. Neću taj opet spajati. Mislim da ću failati to, znaš? Fuck. Znam ja line-up. Znam ja line-up za to. Ma kakvi, nemam ja blage veze s ovim, brati. Naciljaš ga na ovaj ovde. A biješ ba. Je da mene nešto, pa... Kaki bre line-upovi te gluposti. Jel znaš ili ne znaš, brati? Ujebo. Evo ja skoč. Nes. A Spy neće nikada vrati. Ne, ja sam otišao odavno, ne mogu ja to da skočim, buraz. Fucking noob. Trebam još... E, good luck. Ajde, ajde. Mutite se. U stvari izaću ja iz sobe. Pa, gdje su naš igrač? Pa... Pričamo in game. Ja mutan. Jojojo. Aaaa, jebemo ti. Hvate ga za nogi. Mjelunka, šta ćeš mu radiš? Da ga jebem. Igrat ću. O, riješit će ih sve. O, lov je. Lov je. Jo, majko. Jo. Dobre. Šta igrat je, Mingman ili? Streamujem na Ashera Gaming kanalu, peglam u Fast Cup. What? Jel trebam ja nešto predstaviti ovdje, metru? A ja ću bi. E? Idem ja. Vidio ovo, ja... Evo imam ja flash. Što ne zoveš ova storija na Discord? Pa brate, da bi igrali što više gledaca da bi igrali. A ne ovako, nas 6 i 4 gledice. Pa ne, što ne zoveš da osim ljudi na Discord da dođu da... Ovo je naš tim. Dvojica. Ušli su nas, hajte. Jedan pit, jedan kući. Short sad. Ja bih gužao i te muci. Ajde, ajde. Bomba. Gdje je zadnji?
čovjek, pa. A imao sam ga ja, što ga upita? Pa, kaži sljedeći put. Neko će streama, ne, ljudi ovaj, tripuju. Troluju. On luko, ma luko. Evo bacio vam ja dva flasha ovaj fullena tamo. Čekam, idu. MP9, kabre. Noći će spustiti. Tunel, tunel. Mora biti to. Čuo sam gdje. Osim ako nije, čekam, idu sad. Uff. Kakva prevara od igrača, spaj. Čito je ba. Čime igrati, lepko nije. No, ne idem jako ovdje. Gdje bi s pingom, bret? Pa igram iz daleke zemlje. Ko je? Katar. Ooooo. Ne bi ga mađarski server. Neka, dobar je. Neka, ovo mi je najbolji ping što može biti. Ja mogu skočiti, jedan debil. Ima banana, ima banana, klub. Igraj, cijeti, nekaj te tu. Epo, sorry, remši. Short. Idio. Ajo. Long game je. Da rotiram. Aha, ušla bomba. Plant. Bomb has been planted. Jepo. Fisk. Jebote, pa... Spaj se naloži opusno. Ubiš ta žuti, ne mogu se sam jebao. Biš. Ima banana. Ima banana, dvojica. Close. Kako nije crko jebot? Još jedan rampa, nijem banana. Dvojica banana. Te rampa. Close B. Dan je ovaj kalaš. Može, ide. Uzvo ti ovaj. Evo ti flash plavi, idu pika. Ej. Dva ću bacit. Čista. Ode, ja. Na sekund. Igrača dugo. Smokam ti bananu. Loš smok, pazi. Jedan kuć. Čekam, idu. Još jedan. Rotirama.
Seriously? Seriously, ljudi, šta je ovo? Flashom ako hoćeš long. Šta je s timingom, bret? Kad izgledi molotov, on mene pika, bret. On nije bomba, ti kući. Ljudi, šta je sa timingom, ljudi, molim vas. Vrati ju nazad. Još jedan. Falcon posljednji. Brate, koji ja timing imam, druž, ovo je nehuman, majke mi. Ja, ne mogu da beri. Vidite, nemam flash, razvi. Izvodim ovo tom pika. Evo ti opet flash banana. Pa kasno. Idem banana, idem. Imaju love. Kako? Imaju love, love, pe. Mislim da ne. Imaju kalaš. 1.20 helter živ. A very boiler. Saj. Puj jebe. Daj low. A nije, 44-2 modem. O bože. Ajde, dajem polana za B. To je bila prava mapa, bilo je graž. Pum parcu, brat. Za ovaj nije neka pika. Poradi ovo. Porašu ovako. Moram se bukvalno svašta da očekujem od ovih niskih rankova, druže, šta je ovo? Lik bez flasha, bez ničega, brate, ulazi, brate, ubija me, what the fuck? Ovo ne bi očekivao na level 10 nikad, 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 brate. Nikad. IQ 200. Ja čujem lik trči, rekao ovo neće sigurno me puši. Kad on tu ispred mene, čuvaj, znaš? Čuvaj, čuvaj, dva napije. Ko radi ove stvari? Ma ne trebamo trojica bića, mislim. Adeni. Naravno da ne, 2B3-a. Idem ja B. Neko sa mnom i 3-a idite. Koje su slušalice? E, Shark Tape. Evo ti MK ili B. Ti flash da pikuš? Neću, šti MK. Ne, ne. Evo tebi. Flash. Uff, jebem ti. Može smoke kada nam? Mid. Nemoj. Ima moli duboko čvrš. Ne. Kako preživili? Lovi. Žuti idi be. Imamo apartmane i mid. Kaži.
čeka, ostane, ja nema ništa vam. Dobro. Mislim da imam kuće. Da, ima kuće. Da čuvam snajper ili? Da, da, da. Ovo je snajper nego MP9. Evo. Najbolji monster, klasični za sad. Probao sam beli, plavi, žuti i klasični. Ne znam, žuti ili klasični. Hoćeš flash? Hoću. O, rašuje, rašuje, rašuje. Imamo lipo boots. Možda smokam? Ne, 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 ne. Uzao sam sa EP-om. Smokal su te. I priđe empty flash preko zida, da. Ajde. Povuko, povuko, povuko. Iza zida. Jošen, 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 jurite. Jebote, ne mogu repetirat. Evo, tu je, tu je. Uzmem EP. Daj ću ti flash da pikoš, ajde. Ja sam poznat. Poznat po pikova. Ooooj. Ništa, ništa. Imam ja še. Pas, pas, pas. Izvi. Otiš. Pušao je na sajtu. Možda. No, na B. Ne, ne, short head long. Evo ga, ide sajtu. Desno tebe. Pojeba. Ovaj te na long. Još znam da je tu lig, brate, ovi spaj je toliko providen, rekao aj neću da ga pikujem, brate, da si imao kaleš ubio bi ga, nego mrze me da skopam. Ja sam očekivao to. Stoji, ko drvena Marije, znaš nešto čeka. Stream snipe. Sad uops, lagano. AWP u kitchen, u to. Library ti AWP. Ajde, ajde bre. Ali lik iz beta, brate, mislio da je na B, otišao. Baci veliko nešto. Evo tebi na muda jedan. Ajde, ajde. Evo budu li me izrašao ali popizit ću. One tap trojica je. Respawn. Ima ups. Skoče jedan levo. Prošao ups, mislim da je boiler. Evo, hinje. Jedan up sa low. Jep. A, jel? Sigurno mora biti jel. Pujebem ga ust.
Iskočio, iskočio iz apsa. Short. Short, short. Boiler low. Mislim da su ti dvojica low. Jedan na bakru, jedan short. Unlucky. A idi ti ja, nisu nijednom do sad išli B. Znaju da igraš ti i B vamo. Idemo da... Cijelo večer fast cap, jeste, jeste. Stream kasnije buga se, nije tačno, ja gledam na drugom monitoru, sve radi kako treba. Without a problem. Jebik, kasno. Dvoja pohlana. Možda da se hilt. Otište od ikoli, šta se dešava? Jel' bi? Ha. Da ćemo sve jebat? Pokušat će, ali... Ovo su najsporije runde ikada, bre. To je izadnjeg džepa, bat. A. Ajde da te boostom, brokem. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. A boosta me, plavi, dođe. Idio, idio. Kako medio nam? Jebote. Baby, bro. Hello. Short, idem. Ne trči plave. Ima B. B, B. Pujebo. Triple mislim da je.
Kako mene ubijaju, majko draga i sveta! Tako ide bio da ne idemo. Push, push, push! Ma ne biju se oni uopšte za banana. Daj boss. Ima jedan ramp. Ubi ga. Mid. Jedan. Prišao blizu. Dva, jedan, tako. Šut. Pozdrav Niko. Zašto baš ne streamam na svom YouTube-u? Zato što su me ljudi zezali kad pitali da dođem ovdje, brate. Znači, CSGO propasti neće nikada propasti CSGO. To nije ko Fortnite, Brawl Stars, Minecraft i... Ne znam, samo ja čuo jer ostalo sam dao dve glave. Zadnja ronda. Sedam deset... tri glave. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Nećemo sa sajta da igram. Šta on radi, bože sačuvaj. Kako će? Smokovi B, flash B. Bojit sebe. Ja nemam takve glava. Tanc! AFK čovjek. Ljubičast je AFK ili? Jel nema vremena? Ovo posljednja runda svakako. Long ti je defaj, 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 defaj. Defusing. Pa defaj. Crap. Opratni prvo scenu, ne, ne, ne. Imamo jedan rush preko apartmana na sajt. Easy. Aj. Osno su starti, Master Gavin Lee, DMG. Pa ono, ništa specijalno, DMG je shit rank. I global je shit rank, tako da ono. Nema short. Ajmo, ajmo izleći, izleći. Terasa, desna. Short. Short, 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 short. Zadnji long je isto. Hop, hop, hop. Gdje je plantano, u sredini ovo? Mhm. Tu kod tebe da sediš. Au, brate. Krenuo skočit gore, nisam znao da će doći. Evo nekom digl, nek mi da tek 9. Ne vez. Throw
flashan sad. Smokao sam ruin. Sada jedan. Bože me sačuvaj se kloni. CT close. Cover. Ja možda banan ima kalaš. A dvoje CT. Ruins. CT posne. Imaš kalaš tamo kod kofensa ljubičasti. To si ti bio, jel? Evo ti. Kako me novi spaj ubija, brate. Ovo, koje on pozicije drži, ja ne mogu, mozak mi krvari, brate. Flashama mid. Pušam ide, ja mislim. Jedan banan. Jedan bit, jedan apartman. Daj ti pit. Aj plavi, pušaj. Pit. Aj. Pušaj, pomozi. U library. Grave. Aj, Bogdan, 3 killa ima i riješi rundu. Ja, mrtav čovjek. Ona spaj. Pozdrav, Božne. Sandbags. Aj, ne, kako ovo nije head jebo? Pusti me solo, be. Vidite. Ne manje, da, samo ti ne češ ništa. Svi normalno čuju. I short, long tag of an. Ljubiče, ti imaš kalaš. Niz. Tek manje doći ti, još sam ide. E? A, long jedan, short, japs. Idem japs, kur. Izaći, ja, apsolvići. Pa kako se ne važi metak jebati? Kako je moguće? Bože dragi. Ajmo B izraš. Aj biraš, ako daj molotov ja vas gasim, samo trči.
Sad send. Triple. Ne vidim, ne vidim. Ne vidim. Poviđen dva pod jednom. Sandbox. Sledi. Zašto? Zašto overava lik ovo, brate? Ne, vidio te, kad si čuć. Nije me vidio, brate, gledaj ispred sebe ka šortu, brate, kad me vidio? Ko radi ovo? Alo, ko ovo radi? Vidio te, gust, kako si čuć onda. Pa nije bio okrenut prema meni, gledao ispred sebe. Štrči lik, brate. Ja ne razumem, brate, ovo. Skuplja highlight. Napravit će poslije 3 minuta. Meni ovo ne ide u glavu, brad. 3 minuta. Air jump on Danny. 15 sekundi mu treba dođe sa B sajta do ovde. I mogu da budem bilo gde on trči direktno u sajt i skači, overavam. Molim. Brate, ovi low rankovi su haos, brad. Osim ako nije stream snipe, ne znam, Mekin, potrudit ću se da ne razmišljam o tome. Imam delay 5 sekundi, tako da... Ne postoji logika da on ovo uradi, bret. Imam sati u kantru, 6700. Renči, jel? Ne znam koji lig, brate. Ne igram ja sa njim, brate, godinu dana. Čisto. Ma ne znam, brate. Ko je level na Faceit lebati? Bio je sedmica, brate. Najte. Overava direktno site like. Ja mislim kako si čučo onda da ti virla gusca. Ali nije trebao ući u site, to ne znam. Što je još, što bi ulazio lik u site, brate? Plant za sve živo. Za grave, za ups, za short, za pit. Za long, za library, brate. On direktno site overava mene, brate. Ja, evo da, musliman bi se prekrstio, bret. Ovo je nehumano, bret. Gde mod igrač je, bret? Vole će se vrati lik. Ajde igra, ajde drva. Ja da im uletimo mid, vidjelo. Baitom na... Ajmo bre. Ima jedan rotira. Ajmo bre. Može smoke CT neko. Ne neko. Smokanje. Liki minus 90 lagar. Ušao sam na... Nekad te tam. Library je. Nisam htjela i ne da bacim uopšte. CT. U ruins ušao. Ruins zadnji. Vedi, zapeo sam, neđu si. Eto ga tu, CT.
Kako sam zapeo za zid. Pati sam površenje. Wait, just stay there in chat, I'm gonna ban you after I die in the game. Just give me some time to finish the round. Smoke on dugo, smoke on dugo, plavi. Aj, pustaj me ovdje, pustaj me ovdje, pustaj me ovdje da skočim gor. Ej, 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 ej. Nećeš ovo pere? Imam, imam. Pit. Saj ti pit. Ma daj, ubijte ga, ljubo. Znaš sam te preko spaja. A, pa lagano, lagano, lagano. Pogledan igra B-side sa šatkom, brate, daj da ga spričkam. Banana blizu ovde. Ajde, izletite ljudi, izletite. Sandbags. Imaš, hajde. Desno odmah. Tu za sandbags. Hoćeš kalaš, bosanac. Bogdan, 3 kila imao u prvom halfu. Oooo, lik tačno gleda gde sam, brate, jel moguće? Znaš AFK. Pogađen jednom digom mapsa. Sorry. Ništa. Lead build skin, ne sviđa mi se lead build. Ajde završimo. Ovako on ima. Vidim da Baki gleda leđa. Pola sat. Ajde, ajde zeleni. Odr za Uroša. Klaća, aj dajem PayPal, 100 eura imaš, aj. Stvarno misli će neko da ga puše sljedeći. Mišljeno, to sa Source, da li je užasan ili... ne, ja sam volao jedan Source, tako da ono... Volim Source. Brate, šta radiš, brate? Oh, majko božija. Denim. Skratim život. Za minut i pojde što. Nice game, GG's. GG. Reported. Morat će nam gena, brate, tako mi dosadno ceo meč bio, brate, bukvalo. Što, brate? O, brate, tvoji me ubijaju, brate, na način na koji ne očekujem da me ubiju nikad u level 10, brate. Onaj klač kad sam bio 3-1, kad sam plantao bombu iz Epsa, buraz, znaš koliko glup, vidi da sam uzao bombu, što bi mi opet iz Epsa došao, ja rekao, ajde ide long, i lik me ubije iz Epsa, znaš kako sam se istil to, brate.
A beži. Danny mu rekao idi apsa. Jeeeb, yeah, Danny. Pa da. Desito, a. Si stvarno pomislio da je lik na B kad sam napisao čiče... na kao LOL? Ne, kad si napisao LOL, ja sam mislio da sam pisao LOL zašto sam uzio bombu ispred očiju, znaš. Ja sam znao da je on apps, ali valjda si skontao da sam ja skontao da je on apps i da si mu rekao idi long. Aha. I kad ne bi, znaš, ono kao... Koju mapu da stavim? Koju hoćeš, brate moj? Cash. Ne mogu, samo nemoj, znači bilo šta jebote, bilo koja mapa, samo ne mogu cash, brate. Stari cash? Ne. A jebote, šukom si rad Nuke, Dust 2, Vertigo. Pa kurac su Vertigo. Overpass, bilo šta, brate. Evo ti Dust. Može Dustinjo. Ajde, odo, brate, odakle mi imamo, pa spavam Dustinjo skoro cijel dan. Ajde, brate moj. Ljudi, idemo 500 lajkova, 500 lajkić. Koji pasro da stavim, stavit ću ovaj. Prvi mi je padalo na pamet. Radi beogradski server, ne radi dalje. Šta ja radi? Beogradski server, gledam da li radi. Ne znam, brate. Ništa, evo ti link na Discord. Volio ma. Ano ne, kako ja ti preporučim, brate? Treba ti da sam izabereš šta ti se više sviđa. Kako ja ti preporučujem, brate? Distrek šifra, ne. Ne znam koliko mi vinova trebalo da uđem u global, iskreno. Nema šanse da znam. Nema apsolutne šanse. Davno je bilo, 2017. godine, čak jebati. Ljudi, zrokujte ovaj like, idemo do 300. Još samo 35 komada fali. Come on. Spajit ćemo da damo link. Čekaj sekund da kopiram. Ajde. Može, kopirao sam. 3, 4, bam. Ovo vam je ljudi link. Napiši samo šifru. Čekaj. Napisao sam. Sada ću ti ja kažem. Ljudi, šifra je 3, 4, bam. Mondo. Mondo. Nemoj dulaze ovi koji su igrali malo pre, proveravat ću. Mislim niko od ovih nije igrao. Mislim i ja da nije. Ali ja imam djevojčicu u timu. Teško. Zbog onog kila 1-1, kad je planeto na... what the fuck, 450 kića, ma easy braćo, easy peasy, lemon squeezy. E, ljudi, hvala na gejmu. Ajde, ajde. Hvala tebi, Boske, brate moj. Do sljedećeg viđenja. Ajde, čućemo se. E, čuva se. Ćao, ćao. Također, ako treba nešto, piši, brate. Vari, čućemo se. Ajde. Č. Volio mam, ale zgo maj brazer. Ona mi igrica mrtva neko će sledeći put ću da live-am preko obje studija. Zjebiti jo. Ovo je Streamlabs ubija, brad. Al ubija. Gde da napišem password, mogu sam da uđe. Ljudi, kad vam iskoči link i kad uđete ono lobby, kliknete na plus, tu vam iskoči password, brad. Oh, kako mogući nikad niste igrali pass cap? What the fuck? WTF, nekad smo bili BFF. Na čemu Deni streama? Na YouTube-u, braću. Ali na e-sharku. Rekao sam već 10 puta. Volio ma. Volio ma. Ljudi, 500 subića ako ste novi, dobro došli na kanal, idemo do 500 lajkova, braću. Znači, vraćam kod temen bridge, pa šta ima da ga vraćam tu, on je dalje kod mene. Danio, ćeš da mi vratiš mamu? Koga? Mamu.
Jadam. Okej. Okay. E, idem po bananu, valjda se neće statovati. Biraj back. E. Paske, restartuj counter. Probaj. Otkud znam. Čovjek laguje, bret. I ubije me. Evo ga, majmun s bananu. Evo, Vasket neće da uđe u igricu. Koji Vasket? Pa čovjek koji treba vjerojatno da igra, kaže neće da uđe. Ništa, pravit ćemo novo. Nek gurne jače. Imaš dvojcu koji laguju haos, bret. Ne možeš da ih pogodiš. Kaže, ako te usede to... Ne, mogu ja sad da gledam, bret. 500 godina kukova. Da kikujem drugi ljudi od tamo dželi koji trebaju. Ovo što je nema. Ko je to? Pa neki vas. Pa igrača fale. One more Albanian pig band. Come on, bring it on. Come to me, bitches. A? Šta pišu? To je Kosovo, Albanija. Lol. Si Pedro, bret. Ko svoje Albanije? Samo da vidim, brate, koja dvojica nisu ušla, da ja to ban. Bam, motherfucker! Znaš kada ćeš ono dođiš? Ne trole. Meni su to juče namjerno radili, brate, sad vremena. E, ja od sad banu, ne znam kako se nije smorjalo, brate. Ja mogu da igraju ovi spreplošu gejma? Nope. Nope. Jebem im jogurt, šta? Šta? Jebem im jogurt. Čekaj sekunda, idem samo ko nije uš. Pa blito nije uš. Šta ga želi? Zidex, šta imaš da kažeš za stream? Brzo. Pasić i pa blito. 5, 4, 3, 2, unlucky. Unlucky. Brabic, izvini što smara malo prekad je mogla se uđe, klikneš na link i onda izađe plus. Tako je, tako izađe plus, klikneš na taj plus i joinuješ se. Volioma, volioma, volioma Serbija. Rasta! Nova soba. Evo ti spaj, evo ti ovak. Novo kolo, nova sreća. Evo ti pasvrt. I danas si baš inspirisan sa pasvordima. Dajem odmah link, vrat, u chat. Odmah link, a? Pa da. Čekaj. Ovako im treba pasvord da bi ušli. Evo vam odmah link, braćo. Evo vam linkara. Znači, još jednom da objasnim. Kad uđete na link, ne možete vidjeti ovdje šifre, ne možete, dobro. Znači, kad uđete na link, imate ovaj plus kod mene ili Denija. Kliknete na plus i onda će mi izaći šifra, razumete? Kapirate. I to je to, veoma lako. Ajde, ćemo pišemo šifru. Čekaj.
Šifra ide za 3, 2, 1, pam, šifra je baka prase. Moj omiljen youtuber, iskreno. Ready. Ready. Pogledam se ovaj igrač. Petruče, znam da nije igrao. Bezrok je Djoko. Nije igrao. Nije. I ni. Sljedeća šifra, maloletnice. Idi kući, maloletnice. Još si mlada za poljubce, idi kući jer ja sam njen, ja sam njen i zaljubljen. Najbolji trilog zranjenja, hvala. Treba te reportovati u životu. Znaš ti ovaj hit, brate, kaže ovako. Nema me, ja tako dugo nisam živ. Srce i duša venu mi, i onda suze krenu mi, nema me. Znaš šta je hit? Ne. A ova si ti lud, brate. E, moj spaj, brate. Jel ima friendly fire, sam to mi reci. Ne. Kaka si ti nakaz ona glava ta, brate? Nakaz. Kaj, žamra, spajci, vodimo Danijel kafanu. Normalno. Nije ni svestan, brate. Nije ni svestan, druže. Ni ne zna, razumeš, Amri? Ni ne zna, brate. Debra, naravno neće ići u kafanu, ne razumem. Debra, ima da te nadrogiram ko majmuna i napijem i idemo da ludujemo. Ja i ti, brat moj, veruj mi. Pazi, ako se to desi, imaš sve pare s mog PayPala na račun, ti šaljim. Može. Ni ne znaš da ćeš živiš, brate moj. Good luck. Evo jedan beraš, imamo spawn. A jao, ta nož runda. Aj lom trči. I'm lucky. Može se niko nije čuo. Ajmo ovaj da razvali. Ovi su mid. Da. Jedan hit on. Nice. To je to, ćemo CT. Top. I ajdem B. Ja ću ispušam mid. Ja ću mid. Idi lover, Dani. Kako? Hoćeš da probaš? Pušaš. Ne, ne, odmah ću idem mid, gore ka longu. Dobro, top. Ja ću long. Imam trenk, majke. I ja. Lol. Flash. Evo long, flash. Lol, flash. Rotiraj, žuti, žuti. Pušam tu ne. Ovo ja. Jedan dobio. Zašto se lik okreće, brate? Ušli, ušli, jel. Zašto se lik okreće, brate? Kunentis, zašto? Ja nemoj slov. Nevrovat. Laki. Djoko me ubije. Brate, kretim se napad da sam dobio majke. Hey guys.
Hoćemo eko li fora? Lik se okrećemo. Long chest. Nema, flash 2, flash long. Ima long, ima long, ima long. Danny hit. Tam. Bro. Bro. Long. Dobro. Svi je long. Bojc, uviši. Ja sam low. Pušam, low. To je boost, ne bi Danny. Slaba, slaba. Ode, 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 ode. Ušao već, prilaze. Kar, kar, kar. Zadnji short. Mid, mid, mid. Brate, ne mogu ništa pogledati, musel sam. I ja. What the fuck is... Mislim da je CT, nisi siguran, pazi. Koliko mu trebalo? Ovo je lik omašio bogovac. Mislim da nije. Ima ovdje mag 10 ko hoće. Koliko ću ja mid? Sad sam služio nekada Five Finger Death Punch. Ne aktivno, ali znam nekoliko dobrih pesama. Au, loš smo. Ništa te. Jedan kao ono. Plavi. B ništa opet, vratim ti sljedeću. B ništa ti. Puš. Jedan test spawn. Test spawn jedan. Spawn lung jedan. Biće kutarno. Bravo. Je to. Danny, se gasi radar? Ako? Jesi ugasio radar? Misliš da ugasim radar? Da staviš neku sliku preko da se ne radar. Ne, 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 ništa. Kako ti bi rekao? A vada neće, stream snipe u čovječ, ovo ne znači. Fas kada stream snipeš. Ako stream snipe, onda su vidjeli vrat. Hoću flash. Tam flash krasu. Ima za su long. Daj mi, tam. Ima još. Dosta long ima. Pa ne idem. Te. Ja sam, ja sam. Zini. Da? Ok. Ushkar. Mislim da spaje u ruke. Dobra. Ajmo lagano. Treba drop. Ko pobedio Inferno, onda su nas dobili. Beraš, beraš. Ne moguće da lako gutam metke, jebot. A te bro, znaš da sam znao? Kunem ti se, brate. Znaš koliko mi ovaj Petrucci i proguto metke? Koliko health ima, molim ti? Ima 12. Ček, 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 samo metke. Petrucci. 36. Pa kako 36, brate? Sprejao sam ga, brate. Pa, pa, pa. Neko ima pancir, vjerovatno. Kako je preživio ono? Mi nije jasno. Pa, pa. Pazi, pazi, pazi. Dobij dosta, dobij dosta.
Bravo. Ja pikam long, imam spawn. Dobar. Hađeš flash? Ne treba. U red. Dead point, dva. Nemoj. Ništa long. Be mogu. Grenade out! Flashbang. Ti jaš gleda, tu ne uđerim. Nek drži jedan. Ne mogu, lagoj mi. Ma mid nešto, lover. A neko ne gleda mid, samo da ne uđe pred lover. Oko, nema ništa. A mid mi da VP, spaj. Short, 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 short. Da. Short, pazi. Nice. Spaj. Troši jedan. Short, short. Bio sam polu slep, unlucky. Ne vis. Ide bih. Redrop. E bre, možda veruješ da meni svaki put izađe neko, vrat? Nevjerovatno stvarno, ja ne znam šta je s ljudima. Alright, gentlemen, this is it. Jedan flash treba me. Ne. Idem spod. AWP step on, AWP step. Hoću gun for. Drži neko da flash match. Flashali su long. Oteći sam B, idi. Nisam citeo ljudi, alo? Kako? Misliš? A, evo ga, komedali. Ubi ga. Hvala. O, bot! Kako je on došao ovde, čovječ, i krenuo da me puca? Pa bot, brat, prošao kroz mine. What the fuck? Uj, tako brzo došao ko mene, rekao šta je ovo. Ja kontam dikoje, brat, ali ne puca više. Uj, knjezi, zakačeni ti komentari. Crash mapa je skoro ljudi, čekaj, crash, a to je ono, aha, da, znam mapu, sećam se. Jedan. Mislim da nije to mapa za CSGO, iskreno. Crash mi je zapravo omiljena mapa u Modern Warfare Ketsu online-u. Ja mislim. Nije, bravo. Evo nakon drop. Ovo je nijedno, mislim.
tebe, brat. Gdje ideš, Deni? Long ili mid? Mid. Kako mi se čini epizoda Skin Cluba? Kako misliš kako mi se čini? Kako mi se čini moja epizoda, ne razumem? Neka. Progoto bilik metak. Klapi progoto metak. Oooo, brat. Zanimljivije je izbacivati klipove i snimat ili streamat. Zanimljivije mi je da snimam. Može, kome treba. Ali ono, može naravno i klipove, why not. Slušaj vi. Nemam ništa što... Long. Pa long. To, brat, kako njih... Kako njih je to? Bože se čovje... Posljednji MP, skupate, biš? Priđi mu i skočiš, on će te promašiti i gubiš. Evo! To. Bravo. Što ga baci? Za mene AWP. Pa, kom je za to? Može pustiti na short. Može. Kakav brat. Opor flash long. Dakle. Imam kontrol. Ovo je B sigurno. Pušt mlade. Znači je on ovdje. Opruć se tunel. Bravo. Hoće neko boost u short? Boosta, pa možda snimamo tako nešto, nemam pojma isto. Možda opet boost, brzi boost. Imaš flash midi? Ne. O, brat, izgutu se. Prišilo short jedan. Sam je spaj. Prišao jako short, prišao je. Ne slušam Njara Maiden i Judas Priest, suviše blaga muzika za mene, bred. Nisam u tom fazonu kalu. Long AP. Opa, vratim se. To je long AP, ne pikuj. Bomba shot. Ne dire. Može žuti kao, please. Aj pikamo zajedno, mid. E. Otišao ka longu. Da, prema longu, Jan. Pušim ovdje. Ne dire. Long. Oh, čiste B, ha? Bravo. Hvala.
Posljednji brod sam pit. To je to. To treba pa. Lep. Može brzo bušim šort. Piko je metri. A jebi. Bro. Flash, low, flash long padaju. Pušim tam. Flashbang. Throwing flashbang. Pušim te. Deploying flashbang. Nice. Ima još, ima još, ima još. Puša, puša long. Throwing flashbang. Pao te spawn. Bro. Spy bio long. Ajde ga. Nice. Neku grupu koju ja slušam, da je Korn, Gojira, Slipknot, Hollywood Undead, Breaking Benjamin. Spawn igramo, brat. A Spawn je... Spawn je nis. Behemoth. Suicide Silence, novi album. A ja Spawn idem, brat. Možemo preko shorta, lagom. Šta ćete, preko shorta? A ja ću. Ja davat ću flash onda. Dva piku mi dva. Dobro, glavo, dobro. Trči, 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 ja. Lako tu za short. Možete te, mogu. Nice. Posljednji. Posljednji. To je to. Short. Kapu, uj, jebem. Dođevamo jedan, dođevamo jedan. To guz. Debili kupio kao što treća runci, druga runci. Pa nego šta, samo debili. Što bi rekao to? Možda ti flash long. Znam idu ja. Ja nevim. Znam bude. Treba flash. Al mi laguje igra, brat. Short jedan, unlucky stopping. Uzmite bombu, ostaći jedan. Stop. Sajte. Ljubiš ti. Pa? Uđi bom, uđi bom, vidi. Šta? Ajmo ti ja na B ljubiš ti. Nek sam ne tu puci. Kuće vam, preko lovera. Pa cete. Vidi ti lover. Cete, zadnji. Zadnji cete. Luf mi rotiramo, brate, ovi se poubili. Ajde, treći long sati flashom. Ajde. Danny, nije Revolution ili Point Disarray? Ili kako se vidi? Point Disarray, ne znam mi se Revolution. Mislim kako ti hoćeš. Pitao, neće. Pa smo joj. Možete piti. Odout. Zapalit ću kao. Jao, spaj. Short 1-1 na midu. Spaj bio short. To je to, nice. Idem gdje sad. A, čekaj me, spaj CT, spaj CT. CT. Leo, leo, leo. Ja mislim. Al to levo žuti. drugo levo žuti. levo. Još levnije, još levnije, eto, eto. Vrat. Došao na kanal. GG. Kanal. Nice game, brate, GG. GG, breci. Na što sam se smorio, breci? Ozbiljno, što? Pa ne igra mi se ono, uopšte više country. Ni meni, brate. Ja završavam sad, ću postati ljudi kod tebe, brate.
Sad ću ja da gasim ovdje. Čekaj, mute ću se, sad ću doći. Ajde. Ja pogledamo neki Overwatch. Dobrodošao na kanal. Da vidimo Rage Hackera, bret, sa snajperom koji gleda u patos na Vertigu. Ime poslao. A? Ha! Pa je posla. Oh, Spidey, thanks for the raid, man. Počne ovo već jednom, druže, ono, haos. Samo kreni, please. Thank you. A da. Prekidemo. Gledaj ti, druže, kroz patos kod kući. Daću budi ima jem. I bunny hop. Haos, brate. Lik ode na mid i gleda u patos da vidi gdje terori trče. Al. Odratno. Odratno. Ljudi. Sad ću polako da gasim live. Ono. Nešto mi se danas counter ne igra. Ne znam što sam ga upalio iskreno, brate. Alajd. Alajd. Kao, okej. Okay. Ovaj. Sutra nema klipa. Možda bude live streama. Vjerojatno će biti live streama na trovu. Kako se zove... u subotu u 12 sati ide novi CSGO video. Novi CSGO video ide u subotu u 12, tako da znate. Eto, hvala što ste gledali. Bacite like na stream, subajte ovaj Ashar Gaming kanal, pa ćemo se gledati ovdje u nekoj budućnosti. Neko je rekao da pogledam inventory. Sad ću da bacim pogled, evo da vidimo čemu se radi. Kakav inventory, brate mili, u pitanju. Odnosno, pogledam trade offer, to je htio da kaže. 6 trade offera. Vlasić daje Cyber Security Battle Scarred. Koliko ovo košta, brad? Koliko ovo košta, druž? Ovo ne košta ništa, ja mislim. 4x4. Cyber Security Battle Scarred 980. Ja znam. Si ti tare poslao ovo, Vlasić? Tek tare. Da ga damo na giveaway. A ne znam gdje bismo mogli da ga damo na giveaway, iskreno. Mada je izubijan haos. Baš je haos izubijan skin. Ovo, ne. Daj mi čovjek... Čekaj, da mogu da ostavim sam. Evo, dao sam čovjeku sign za ove trading kartice. Evo, simke tu da imamo, da li može da se da... Može... Da prihvatim ove dual berete. Juice hoće sign. Evo te. Ali neću da uzem kutiju. Jajić OP hoće sign. Evo ti, brate. Neki 5250. Ko je ovo skin uopšte? Forest Knight, uvolje gadan. Dobro, to sve koristimo za trade up. I ostane na kraju još od tek tareta. Čovjek daje skin na giveaway. Tako da, brate... Thank you! Thank you! Vidjet ćemo i vidjet ćemo kad ćemo ga dati. Držat ćemo ga kod sebe u storage unitu. Pa o tom potom. Tako da, hvala tek tare. Ljudi, hvala svima koji ste gledali današnji live stream. Vidimo se neki drugi put. Ostavite like na ovom streamu. Imamo 300 lajkova. 319. Top. Ljudi, ostavite subscribe na Ashark Gaming kanal. Mi se vidimo, ljudi moji, uskoro. Uživajte mi. Laku noć!